Ćao Ljubiša, pa danas ćemo raditi jedan od treninga u serijalu Prirodi, gde ćemo raditi kružni funkcionalni trening koji je prilagođen kako naprednim vežbačima, tako i početnicima. Sve što vam je potrebno je dobra volja, park u kome možete vežbati i jedan ekspander, odnosno elastična guma sa kojom možete vežbati. To se može kupiti u bilo kojoj prodavnici, a jako je dobra stvar za vežbanje kako kod kuće, tako i u prirodi. Evo, dragi gledalci, pažljivo pratite ovaj trening. Emil, izvoli. Hvala. Današnju kombinaciju počinjemo sa vežbama za trbuh i za zadnjicu. Krenut ćemo iz ležećih položaja. Podižemo kukove na gore, stegnemo zadnjicu, spustimo dole, podignemo noge i podižemo telo da bi dodirnuli pete. I zatim vratimo dole nazad. Znači, probajte da brojite ponavljanja koliko radite. Znači, radit ćemo jedan minut. I probajte da svaki trening uradite bar jedno do dva ponavljanja više. Ok, ruke su pored tela, krećemo. Stegnemo zadnjicu, spustimo, dodirnemo pete. Stegnemo zadnjicu, dodirnemo pete. Hop, i izdah. Možete sami meriti vreme, možete naći nekog ko će to raditi za vas. Možete raditi u paru, naizmenično, ili čak možda i u grupi. Izdah svaki put kad podignemo gore. Idemo ka petama. Stegnemo zadnjicu. Ok. Kada smo završili prvu kombinaciju vežbi, prelazimo na sledeće dve vežbe za gornji deo tela. Sledeća vežba u kombinaciji je horizontalno veslanje, vežba za leđne mišiće. Samo je bitno da imate ekspander, stavite ga oko nekog čvrstog predmeta, spustite se dole malo u kolenima, uhvatite čvrsto da ne može da vam pobegne iz ruku i vučemo unazad i napred. Radimo ceo minut. Izdah i vratite nazad. Ovi ekspanderi postoje u različitim debljinama, samim tim i različito opterećenje, tako da možete birati neko po svom trenutnom fizičkom stanju i trenutnoj formi i afinitetima, naravno. Znači, radimo ceo minut, stežemo pozadi, jako je bitno da vam je telo pravo, spajamo lopatice na leđima, laktovi idu usko uz telo i telo je fiksirano. Znači, spušteni smo dole malo u kolenima, težište spušteno, spajamo pozadi, radimo ceo minut. Ok. Kada smo završili ovu vežbu, odmor je oko 30 sekundi do minut. Menjamo. Radimo mišiće suprotnog dela tela. Radimo grudne mišiće. Sličan je položaj. Okrenuli smo se samo na drugu stranu. Ruke su blago savijene, telo je blago nagnuto napred i spajamo ruke napred. Znači, pokušamo da stegnemo skroz maksimalno grudne mišiće. Nemojte gurati unapred, odnosno trudite se da vam ugao u laktovima bude sve vrijeme isti. Minut kreće sad. Izdah. Znači, svaki put se trudite da napravite izdah. Fiksirano je telo, nemojte ići telom napred-nazad. Znači, samo napred stežite. Tako. Znači, da osjetite grudne mišiće kako rade. Izdah svaki put. Stegnite stomak. Osjetite kako rade grudni mišići. Stegnite na kraju lepo. Ok. Kada smo ovo završili, prelazimo na vežbe za noge. Radimo ukršteni iskorak. Ukršteni iskorak se radi tako što iz paralelnog stava jednom nogom ukrštamo unazad, spuštamo dole. Težište je maksimalno na prednjoj nozi, ali je 80% na prednjoj, 20% na zadnjoj nozi. I vraćamo nazad. Kad vraćamo nazad, vraćamo da su vam stopala paralelno sa podom. Takođe, idemo na drugu stranu i spuštamo dole i vraćamo gore. Ovom vežbom maksimalno radi kvadriceps i jako je dobra vežba za spoljašnji deo butine i za zadnjicu. Minut kreće sad. Bitno je držite ravnotežu, slobodno raširite malo noge i spustite dole.
ovaj ukršteni iskorak je jako dobra vežba da malo osvežite vežbe za noge, da pogodite noge iz uglova iz kojih niste pogađali ranije, ako radite samo klasične iskorake i čučnjeve. Možete ruke držati sa strane, možete ih držati napred, kako god vam odgovara. Radite vašim tempom, radimo minut, brojite koliko ste ponavlja uradili za minut, da biste sledeći put mogli da povećate broj ponavljanja. Da možete da vodite evidenciju o tome, o vašem napretku u kondiciji i u formi. Spustite na dole što više možete, da osjetite kako se zatežu mišići spoljašnjeg dela butine. Ok. Kada smo ovo završili, prelazimo na poslednji peti kardio deo. Peta kombinacija, kardio. Radimo makazice sa udarcima rukama. Noge su u raskoračnom stavu, ruke su gore, u gardu. Laktovi su uz telo, pesnice pored brade. Radimo najizmenično, jednu ruku napred i drugu nogu. I vraćamo nazad. Znači svaki put vratite pesnicu na bradu. Znači nemojte ih spuštiti nisko dole, ostaju ruke gore. Idemo, jedan, dva. Radimo relativno jakim intenzitetom, odnosno za utrenirane vežbače radimo brzo, za ljude koji nisu baš u jakoj formi radit ćemo sporije. Možemo raditi duplu varijantu kao sa jumping jackom u prethodnoj emisiji. Sad ćemo pokazati. Što veći raskorak nogama napravite, to bolje rade noge i bolje radi zadnjica. Vraćamo ruke na bradu svaki put, radimo ceo minut, znači brojimo, pokušajte da podignete malo tempo i da podignete nivo. Ako želite, možete da radite i duplu kombinaciju sa duplim udarcem. Sa duplim udarcem. Ako želite malo da razbijete monotoniju, ali radimo ceo minut, tako da možemo da radimo i tempo. Znači, samo dodajemo ruke, rotiramo struk, radi celo telo, podižemo puls. Samo ravno napred. Ok. Nakon što smo završili poslednji minut kardija, pravimo od 1 do 3 minuta pauze. Popijte vode, jako bitno budete hidrirani, naročito ako radite napolju, ako radite po toplom vremenu. 3 puta uradimo celu ovu kombinaciju sa pauzom od minut do 3 minuta. Ako želite, možete i 5, možete i 6, sve u zavisnosti od vaše trenutne fizičke kondicije. Vidimo se sledeći put. Hvala vam puno, odlični ste bili.